Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Budi deo zvezde. Ukoliko ste pratili našu emisiju, imali ste prilike da vidite koliko smo mi samo naporno radili u proteklih nekoliko meseci. Iza nas je uspešno realizovan novogodišnji zimski karavan, kao i zvezdin zimski raspust. Sa mnom je danas moj kolega Mihajlo Milenković. On je, osim toga što je moj kolega, on je i nosilac zvezdine zlatne članske karte. Mihajlo, dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Hvala pre svega na pozivu i hvala na lepoj najavi, kao i dobar dan svim zvezdašima koji prate ovu emisiju. Naravno, po sebi znam koliko zvezdašima znače naše akcije i jako mi je drago što sam učestvovao u njima. Pre svega, evo, zimski karavan je za nama, kao i zimski raspust, nešto gde smo usrećili veliki broj dece rođene u godini za nama. Svakako, prelepo je bilo sa Deda Mrazom i koliko znači to svim porodicama koje smo obišli. Naravno, moramo da pomenemo koliko znači letnji karavan, s obzirom da je većina porodica koje smo obišli u zimskom karavanu upravo učlanili u naš klub u letnjem, kada su se slikali sa peharima Lige šampiona, titule šampiona države, kao i nacionalnog kupa. Tako da smo omogućili našim zvezdašima zaista da na brz i lak način dođu do članske karte. Ne moraju čak, kako su iz daljih mesta, da dolaze do stadiona, nego mogu u svom mestu, kada Crvena zvezda dolazi sa svojim autobusom, kada napravi bukvalno spektakl u svim gradovima, da tada omoguće sebi člansku kartu i onda brojne pogodnosti koje mogu da dobiju u našem klubu. Jel možeš ti evo u kameru da pokažeš kako izgleda ta počasna članska zlatna karta i šta je bilo potrebno da bi je dobio? Naravno, da bi se dobila zlatna članska, morate da budete istrajni, da budete verni svom klubu. Od 2011. do 2021. koji je bio član tada našeg kluba, je mogao da dobije upravo ovu zlatnu člansku koje uručuju legende našeg kluba. Evo, meni je, na primjer, član čuvene generacije koja je igrala prvo evropsko finale u 78-79. Nedeljko Neđo Milosavljević uručio zlatnu člansku. Naravno, dobijete uz to i sliku koju Crvena zvezda okači na svoje društvene mreže i tako da vama na pažnje, tako da je zaista bilo prelepo. Tada još nisam bio ni blizu ovde posle u Crvenoj zvezdi, tako da je to za mene predstavljalo nešto najlepše što može da se desi jednom zvezdašu, da upravo od legende našeg kluba dobijete tako veliki i drag poklon. Pre svega, vratit ćemo se naravno i na početke, dakle, od 2009. do 2021. godine, dakle, od kada sam ja član, nije bilo sve baš idealno, tako da sam proveo mnogo i lepih i ružnih trenutaka sa Crvenom zvezdom. Nije bilo uvek najlepše, ali moram da istaknem da je Crvena zvezda uvek brinula o svojim članovima. Dakle, nikada nije bilo nikakvih problema i uvek je izlazila Crvena zvezda u susret. Interesantno je da si ti odmah nakon rođenja, faktički 10 minuta po rođenju, bio učlanjen u naš klub. Naravno, to je jedna jako simpatična priča. Dakle, moj otac je bukvalno jedva dočekao da izađem iz stomaka kako bi došao u fudbalski klub Crvena zvezda, kako bi me učlanio. I možda sam i najbrži, doduše bilo dosta brzih i sada na zimskom karavanu koji obilazimo u prethodnih nekoliko godina. Dakle, zaista ima ljudi kojima to mnogo znači, kao i meni, i upravo zbog tog razloga meni jako drago što sam uspeo ja da na neki način usrećem tu decu rođenu tako brzo, naravno, i jer sam ja faktički njihov kolega. Jeste, i moj kolega i njihov kolega. Jel možeš samo još da nam kažeš kakve još pogodnosti naši gledaoci i članovi, naravno, imaju uz našu člansku kartu? Naravno, člansku kartu imate popust 20% na sve u klubu, bukvalno od Red Star Shopa, naravno, do Red Cafea, kao i Maracana Ture, gde obilazite stadion. To je jedna jako lepa stvar, jer možete da dođete da se opustite na našem najvećem stadionu, da kupite zvezdin dres, zvezdinu trenerku, duksericu, šta god, imate popust za to. Naravno, uvek imate popust i za sezonske karte koje možete da kupite, naravno, do početka sezone, a to je jako bitno zbog, recimo, sledeće sezone. Naravno, zbog čega? Zato što ulazimo najverovatnije
sigurna sam skoro da ulazimo u Ligu šampiona. Naravno, sada smo 11 bodova prednosti, odnosno na prvog pratioca na tabeli. Imamo zaista veliku šansu. Naravno, moram pre svega da pohvalim Crvenu zvezdu na velikim uspesima koje je uradila pre svega za sebe, onda i za srpski futbal. I to je to, mora da se istakne jer se slabo o tome priča. Crvena zvezda je omogućila da šampion države, dakle šampion Srbije, prvi put u istoriji igra direktno Ligu šampiona, a to je obezbedila pre svega sebi, jer je sada eto, vodeća na tabeli. I zamolio bih zvezdaše da povedu računa i o tome, jer kada kupite člansku kartu, imate naravno i sezonsku sa sobom, imate neverovatne beneficije u odnosu na ljude koji nisu članovi, jer možete da kupite svoje pakete za Ligu šampiona. Evo, možemo već to sada da spomenemo, jer nam se bliži naravno i septembar mjesec, i nešto što naravno svi iščekujemo. Zvezda je već igrala dva puta za redom Ligu šampiona, igrala je Ligu Evrope dugi niz godina, i svakako da je svaki put popust, pre svega za vlasnike sezonskih karata, takođe i popusti u kupovini paketa, i naravno da je to nešto najbitnije, jer mi smo tu svi zbog fudbala, mi smo tu i kada ide i kada ne ide, a zašto da ne budete u naš klub sada kada je sve u najboljem redu. Teško je bilo možda ranijih godina kada sam ja eto dolazio na stadion, ali svaki put je Crvena zvezda brinula o meni kao i o svim zvezdašima, a tek sada kada dolaze ova još lepša, još bolje vremena, dakle Liga šampiona, direktno iz Super Lige Srbije, zaista nestvarno zvuči, i samim tim je jako lepa stvar da omogućite što pre sebi člansku kartu. Naravno, svaka godina donosi sve veći broj članova, prate to ljudi, ispratili su na zaista lep način, tako da nadam se da će najveći broj članskih karata biti upravo u ovoj godini. Hoćemo samo još jednom da podsjetimo naše gledaoce, ukoliko nisu član kluba Crvene zvezde, kako to mogu da urade? Naravno, tu vam je servis za članstvo na stadionu Rajko Mitić. Pomenuli smo i letnje karavane. Sada svaki put kada letnji karavan dođe u vaš grad, imate mogućnost da kupite člansku kartu, kao i da se slikate sa peharima. Dakle, mnogo je lakše u odnosu na ranije vreme, kada je morao neko iz unutrašnjosti, neko van države da dođe do stadiona Rajko Mitić samo da bi kupio člansku kartu. Sada je i to mnogo lakše, s obzirom da Crvena zvezda dolazi u vaše gradove, dolazi sa autobusom, koji eto, je srdačno dočekan gde god da je bio, zaista mnogo topline, i tek tada osjetite koliko je Crvena zvezda velika i koliku ljubav prenosi u stvari u raznim gradovima, u porodicama koji jedva čekaju samo da vide zvezdin autobus u svom gradu, tako da nema sumnje da je sada sve mnogo lakše i da ćemo biti još jači svi zajedno evo sada prvo na leto, onda i u jesenjem delu polusezone, kada eto priželjkujemo tu Ligu šampiona, a nadamo se da će se ona i desiti. Samo još jednom i da podsjetimo šta im je neophodno ukoliko žele da se učlane, dakle lična karta, je li tako? Naravno, lična karta, tu su osnovni podaci, naravno ono, adresa, broj godina, kao i ime i prezime, sve sa lične karte, dakle, kao što smo i rekli, i eto, da bi dobili zlatnu člansku, kao što sam rekao, moraju da budu istrajni, da budu tu uz naš klub 10 godina, kao što sam bio ja, i da im neka od legendi Crvene zvezde uruči ovu zlatnu člansku, a pre svega da bi dobili brojne pogodnosti koje smo spomenuli, tako da predlažem da to urade što pre, jer zaista Crvena zvezda brine o svim svojim članovima podjednako kao i o zaposlenima, dakle imate sve moguće beneficije koje možete da dobijete. Samo još jednom da podsjetimo i ovo, da postoji i mogućnost online prijavljivanja za članstvo, je li tako? Naravno, u tom slučaju vam stiže članska karta na kuću, u koverti od fudbalskog kluba Crvena zvezda, takođe tu su i brojni mailovi koje dobijate upravo od fudbalskog kluba Crvena zvezda, tu je i čestitka za rođendan, naravno, to je nešto što mnogo znači, osjećate se kao da ste deo Crvene zvezde, što zapravo jeste, svi koji dolaze na stadion su deo Crvene zvezde, a kada ste član, onda imate i tu usku povezanost sa našim klubom. A gde mogu da se oni prijave online?
Naravno, imate Zvezdin sajt, imate odeljak servis za članstvo, možete sve potrebne informacije da nađete i na Zvezdinom sajtu, tako da to je nešto što eto, svi veliki klubovi imaju, a Crvena zvezda je jedan od najvećih klubova, ne samo na ovim prostorima, nego i u Evropi, i na taj način je pokušala da priđe svim svojim članovima. Naravno, ima mnogo članova koji su i van države, koji su na drugim kontinentima, ali svima znači, eto, bar neka povezanost sa Crvenom zvezdom, a to je upravo članska karta. Mihajlo, puno ti hvala što si danas bio moj gost. Eto, dragi gledaoci, imali ste priliku da čujete kakve sve beneficije imate ukoliko ste naš član, zato ukoliko još to niste uradili, mislim da je pravo vreme da sada postanete član fudbalskog kluba Crvena zvezda. Mi se vidimo u sledećem izdanju emisije Budi deo zvezde. Doviđenja.